Sad pišite. Opa, podcast smo to nas dvoje na vi. Od sad pa dok ne prođe konkurs, a ako budete primljeni, onda i na radno mjesto, jer ja ne trpim nikako intimiziranje u kolektivu. Pitanje broj 1. Koliko dana u toku godine radnik može da izostane sa posla? Sad? 4. Šta 4? 4 dana. Ni jedan, pravi odgovor je ni jedan. Čekajte, u zakonu stoji malo više. Zato nam ovako ide, što su nam zakoni klimavi, puni rupa, preduzeća puna neradnika koji boluju, izostaju s posla, rađaju čopore dece, dok mi sedimo na ulici, besposleni i neiskorišteni. Kome vi to govorite? Ja ne govorim to nikome, to vi govorite konkursnoj komisiji koja tu sedi ispred vas. I nastavljate. Kafane, pune zaposlenog naroda, u sred radnog vremena, sve po zakonu i propisu. To ja govorim. Tačno, to vi govorite. Oštro i agresivno, kao da vi saslušavate njih, a ne oni vas, tako da se osjete krivi. Razumete, pitanje broj 2. Znate li koja su prava radnog čovjeka? To znam. To znate? Znam. Prava, svako zna. Pitajte vi mene za dužnosti. Za dužnosti vi mene pitajte. Da raspalite po dužnostima. Poštovanje radnog vremena. Poštovanje. Pravilan odnos prema strankama. Ažurnost. Čekajte. Znači, oni će mene jedno da pitaju, a ja drugo da im odgovaram. Gospođice Plavšić, ako mislite da dobijete taj posao, nije važno šta oni vas pitaju, niti šta vi njima odgovarate. Važan je šta? Utisak, psihološki udar, razumete? Morate se obući malo funkcionalnije da se začešljate, ta bogorodica ovde može tamo nipošto. Pa to mi je poklon od bake. Gospodice Plavšić, ako mislite da dobijete taj posao, morate zaboraviti i baku i deku, morat ćete se dopasti Amaliji Kašiković, a ona ne trpi verske simbole. Ko je Amalija? Amalija je član komisije. Oh. Ne voli ništa mlado, ništa lepo, ništa utegnuto, ništa zgodno, ništa oko ruke, ništa oko vrata. Morat ćete da skinete to plavo kočiju. Kirlet? Baš je odvratno. I da skinete šta još, lak sa noktiju, jeste bezbojan, ali morate ga skinuti da dođete na niskim potpeticama sa urednom frizurom. Zveze, još da treba i da vičem na njih i onda... Ne, taj na koga vi vičete nije među njima, vi vičete na onoga ko je kriv za vašu situaciju, a on nije tu. Gde? Nije, taj ne postoji najverovatnije. Vi se ljutite onako odoka, paušalno. Njih gledate konkretno, toplo i seksi. Ja seksi? Da. Koga da gledam? Seksi gledate Lalu, a toplo Amaliju. Lala sedi u sredini. Ko je Lala? Lala je predsjednik komisije. Lala sedi u sredini, Amalija sedi desno. Zapamtite, Lala u sredini. A levo? Levo sedim ja, ali mene zaboravite. Super! Da se plaši! Au! Dobro jutro, gospođo. Ovako se nismo dogovorile. To je moj brat od strica. Ha, koje daje, vi znate. Moja pravila. Ovde su posete zabranjene, gospođo. A u čemu je problem, gospođo? Posete su zabranjene zašto? Da nije ovo zarazno odelenje? Šta? Da niste ozračeni? Just, a to je. Da nije šok soba? Ovo je poštena kuća, gospodine. Dobro, a šta sam ja, lopov? Muškarac. Ja? Muškarac ste vi. Grešite, gospođe, ja sam njen brat od tetke. Strica. I to sam mi rekao, samostalni savjetnik Šulenčić. More, nosi se, to me ne zanima. Fino. A nas gde ćemo još da razgovaramo, znaš? Nanu li ti tvoju? Naninu. Crkneš u tom kupatilu. Crkni. Oh.
Jao, čoveče, pa što tu maraš po tom mraku ako Boga znaš? Nije mrak. Uskoro će da svane. Sunce samo što nije. A ti se spremaš da kukuričeš? Šta si ti, pevac ili direktor? Moraš uvek prvi da ustaneš u celom solitaru. Moram da pomenem, moram ja dajem primer ostalim. Jao, po meni se ravnaju i drugi. Položaj, draga moja, obavezuje. Čico, ajde ustani i ti, pa mi spremi nešto za doručak. Jel' još ja da doručkujem nešto? Doručkuj. Pa šta? Šta god hoćeš, snađi se sam. Kako sam? Kako sam? Ajde, molim, ti idi tamo u kuhinju, otvori frižider, pronađi nešto i ostavi me na miru, molim. Ja da... Jesi pronašao? Jesam. E sad to lepo pojedi, pa idi već jednom. Ajde, idi. Jel ovo da pojedem? To da pojedeš. Ja sam te molio da otvoriš oči, a ne usta. Evo ti oči, evo ti, evo ti oči, evo! Pogledaj, šta je ovo? Šta je ovo? Kupus! Šta je ovo? Je li to moj doručak? Doručak. Jeri, mogu da dobijem nešto pristojno, neki čaj, neku kafu, šta znači ovo? Znači, ima svoje značenje. Šta? Doručak mora da se zaradi. Ha! Da se zaradi. Pa jednu jedinu stvar u ovoj kući pokaži mi koju ja nisam zaradio, a ja ovim rukom. E, sve one tvoje zdrebeće lišiće, one pacovske bunde. Jake bunde. Ne, a placu u Grodskoj, a kuću u Sutomoru i taj krevet na kome se izležavaš po cijelu. Ja rintam po ceo dan. Ali se doručak zarađuje noću, tu na krevetu, na tom poligonu. Tu ti treba da zaradiš jutarnju kafu, tu i tu i tu. A možeš i tu. Na krevetu? Na krevetu, nego kako. A gde da spavam? Ho? Spavaj na poslu. Ajde, ne pričaj to što. Ko još spava na poslu? Svi, svi spavaju na poslu. U mojoj kancelariji svi spavaju. Dođu mi koleginice ujutru iz ujedane, štipane, raščupane, blaženo kunjaju. Samo ja sedim virgo intakta. Gledam njihove modrice, slušam kako se hvale, a ja jedina jumperica među njima. Tiše! 50 mi je godina, još sam nevina. Tiše! Ja sam za Riplijevu knjigu rekorda. Tiše! Šta tiše? Tvoja bruka! Tvoja bruka! Samo ti pevaj! Samo... Bože čoveče! Ajde, što očekuješ u mojim... Pa nisi ti tako mati, a već si se ugasio, kao kuš. Da sedim u buljici kao kuvertetlija, čike. Već si isceđen, čovek bez soka, to si ti. Pričaš nešto, u mojim godinama... Šta, u tvojim godinama, dušo? Ljudi trče po parkovima, pa igraju tenis, idu na skijanje, jedu ovsene pahuljice. Šta jedu ovas? Celulozu. Celulozu. Celulozu jedu B vitamine, pa noću izvriskuju ržu. Ržu ko pastuvi krevet, hipodrom. A ti, šta je ovo? Ko baba spavam u čarapama. Šta je ovo ovde? Šta je ovo? Ko je? Bilans? E, pa daj, to traži. To mi treba, daj, to. To ti treba? To, to. A, ti treba? Šta ti je? Si luda? Gledaj me. Šta da te gledaj? Jesam, pažljivo, gleda. Jesam li ja žena u najboljim godinama? Jesam, jesu u modi zrele žene. Aha. I gde ću ja sa ovim viškom hormona, viško? Sa frustracijama, gde ću? Posmatranje, psihoterapija, posle Lazak Lazarević, tamo mi je mesto, šta da radim? Znaš da si ti zakasnila? Šta kažeš? Trebalo već da budeš tamo. Joj, ludnici. Ja znam. Da. Tebi položaj obezbeđuje kurvanje, pa ti je žena suvišna. Šta reši? Kurvanje. Kako kurvanje? Kurvanje, klasično. Klasično, na kancelarijskih stolovima sram te bilo, kako se popneš tako debe ovo, liki jasan, a ti se popneš. E, kako da vidim pa... E, pa nije toliki! A što smanjio? Toliki je. Jel da? Zakoračimo ovako lepo i pa nego... Ma, silazi dole, sram te bilo! Sram tebe bilo, žalosno je kako ti svog supruga malo poznaješ. Znaš, ja rukovodim sa 450 ljudi. Imam promet cirka 300 miliona. Ne znam gde mi je glava... Tu mi se popelo! Šta tražiš? Kažim! Što ne ideš? Čačkalicu tražim, bila je tu da znam gde sam stao, eto izgubio sam čačkalicu. Ali vidiš da si izlapeo? Jel vidiš koliko Ajde, si izlapeo? Ajde, smiri se, smiri. Bez te čačkalice ne daš ni kosam, ni šta. Dobro, mi tu ne zavodeš, Slušaj, a? Slušaj, smiri se. Nemoj, nemoj, ti si izlapeo. Nemoj da te ja smirujem. Ti mene izlapeo, ja tebe. Umno i seksualno. Ti si izlapeo čove. Kako da me smiriš? Ja. Kako ovako temperamentu ja, kako da te smirim? Kako? Evo ovako! Pridavim te ko šoče na bržaku, ajde. Ajde, cirkuliši malo, ajde! Pa ne možeš drugačije, E, tako ću ja tebe, nije, mogu ja i drugačije, pa mogu da čupam, da štipam, da grebem, da gripam, da pijem. Ja. Ovo ćeš da mi upadiš, sram te, Milo.
vidiš ti šta je muškarčina? Muškarčina. E, eto sad i ti. Imaš modrićeve grebotine. Pa idi pa se hvali tamo kome oću preteću. I ja, mene si našla, ja da jedem ovas. Nađi ti nekog pastuva pa ga radi senom. Ja sam intelektual, u Božju mu majku zakasnim. Da vidimo šta je. Šta je ovako? Jel me traže neko? Jeste, ovako, gospodin direktore, iz komore. Iz opštine, uh-huh. Iz inspekcije SDK, uh-huh. Iz magacina sirove kože, uh-huh. Iz banke. Uh-huh. A pali kuće? Nije ne, zvao. Nije još zvao. A šta? Šta je ovo? Ovo je uzorak, tu je propratno pismo. Mnogo slatka lepeza. Molim? Pa ko je to? Ne, pa ovo je koji... Zovite me Šulić, a? Savetnik Šulić još nije stigao. Kako nije stigao? Gledaj ko je. Ne znam. Dobro, dajte mi šefa prodaje. Pa i on će malo zakasniti. Odakle? Pretukli su mu sina u školi, pa je prvo otišao tamo, ne, ali ja mislim svako... Pa ima li nekoga da radi na radnom mjestu, da ili sam samo ja ovdje na radnom mjestu? Pa ima, gospodine direktore, ja ne znam ko vam treba. Evo sad, ovog trenutka mi treba stenograf za engleski, da ovo sve prevede. Ona je na porodiljskom. A dok se ne porodi, šta da radim? Pa, kome da diktiram? Imamo novu od jučer preko konkursa. Da dajte tu novu, ajde. Samo da vidim da li je došla. Kako da li je došla? Ja ovo... Nova, pa se pitamo da li je došla. Da li je došla? 190.000 luksuznih japanskih trapeza od trešnjevog drva. Ne, ovo je idiot. Izvolite. Vi ste ta nova. Zorica Plavšić. Aha. Čekajte, kako vatate? Mislim, ovo stenografiju, kojom brzinom vi to tako? Kako god brzo vi hoćete. Da, nemojte toliko brzo i... ovako, sedite, tamo sedite. Ja tako obično diktiram kad neko sedne tamo. Samo izvolite tamo sedite. Pa ćemo da vam, evo tamo, na trose, da. Dakle, ovako, da... Ba... Ja. Izvinite. Jeste se smestili. Izvinite. Ajde sad pišite. Evo. Pišite tamo gore. Diktat, datum. Znate već, isto Yamayama Export Tokio. Poštovana gospodo, vašu ljubaznu ponudu za kupovinu 190.000 luksuznih japanskih lepeza od trešnjevog drveta pažljivo smo razmotrili, nažalost nismo u mogućnosti da u ovom trenutku vašu ponudu prihvatimo, stoga je nepotrebno da svog predstavnika, gospodina Imamoto, šaljete na prego... Šta je? Da ne diktiram se više brzo. Izvinite. Ne, molim, idemo sporije, u redu, samo ajde pišite, nemojte. Yamayama Export Tokio, tako smo rekli. Poštovana gospoda, vašu ljubaznu ponudu, te kupovinu 190.000 luksuznih japanskih lepeza. Paulina! Paulina! Izvolite, molim. A šta se desilo? Bože, Zorice. Odite, Plavšić. Ja. Pa šta je bilo? Odite. Izvinite. Ništa. Odite, polako. Ne znam mi se povraća, pa ne znam. Izvinite. Lalo, dođi smešta kod mene. Lalo, javi se direktoru. Brzo. Gosti direktore, ona pita može li kući. Već ko... A šta je to bilo s njom tako to da... Trudnoća. A? Šta? Trudnoća. Ajde, Paulina, pona je... Jao, vi žene, donosite tako dijagnoze odoka. Kako odoka, direktore, dvoje sam rodila. I govorim iz iskustva, jer ove kratke nesvestice, one su tipične za drugi mjesec, da zna... Što je vama sad? Da što je vama, direktore? Ma bit će da je kratka nesvestica. Ne, da je pustimo kući. Neka ide. Uvek se šalite, direktore. Neka ide. Dobro, hvala. Broj trog, gospodin direktore. A, Lalo, kaži, Dragička. To nije valjda regres, Dragička, gospodin direktore. Dragička? E? Primio si
još jednu trudnicu. E, a? Zorica Plavši. Zoricu su upravo odveli odavde u Grčevima. To neverova. Kako neverova? Reci mi, Lalo, kako ti je uspjelo da od 250 kandidata ti primiš mučak? Pa najbolje je znao. Šta je znalo? Čemu je znalo? O društveno-ekonomskom sistemu. Ja sam postavio brojna pitanja. Pusti ti sisteme. Priznaj, kaži, čija ona ćerka? To molim vas, gospodine direktor, šta vi o meni mislite? Ne, mislim da si budala, eto to. Zahvaljuje. Nema na čemu, budala, uvaljuje tatine sinove, mamine čerke, nečije švalerke, trudne čerke. Molim vas, gospodine direktor, ajde. Molim vas, za razne veze i vezice, ja sam apsolutno glup. Glup? To je glup i slep, gospodine direktor. Onda idem invalidsku penziju, ajde. Nemoj. A mesto prepušte nekom mlađem, nekom okatom koji vidi, koji čuje šta se ovde dešava. Sve ja vidim i sve znam. Nemoj, sve znaš. Znaš li, pošto je dolar, na primer. Pa, po kućnoj listi bio miran ko bubica. Bio miran, da bome! Bio i juče miran. Juče nama voda bila dovde, do grla samo. Jes, jes. Samo dotle. E, ali kad počne da raste, počne. Kad počne, gotovo, odosmo svi. Nemci nam vraćaju kožu. Čiju kožu? Našu kožu. Vašu kožu! Ma ne moju! Našu! Ono što smo izvezli, cijela količina, ale retur. Ale retur. E, pa pojma ja o tome ne. A, imaš li pojma ko je naručio 190.000 luksuznih japanskih lepeza od trešnjevog drveta? Šta mi da ladimo ovim lepezama? Kome to treba u ovom trenutku, pitam ja tebe. E, pa to pitajte savjetnika Šulejića. On obrađuje Daleki istok. Daleki istok, da. Lalo, od nas je daleko sve i Daleki istok, još dalji zapad. U zapad. Šulej, šta mi pričaš o Šulejiću, gde da ga nađem? Nema ga! Ne. Po fabrikama ljudi rade od pola šest, šest, kako gde, jeste. U našem magacinu sirovih kože, ono, već dva sata skoro kako rade. Je, šta dobro? A šta smo mi ovde po kancelarijama radili, pitam ja tebe? Pa šta ja, mi ovde? Evo, ja mogu da obiđem kancelarije. Koga, šta, kad nigdje ni... Pa da vidiš. Dobro, da vidiš. Dobro, eto, ajde u red. Eto, ajde obiđi kancelarije. Obiđem sad. Čekaj! Molim. Čekaj i zapiši mi ko je kad tačno stigao na posao. A, tačno ko je stigao da zapiši. Čekaj, molim. Pazi, Lalo, kad kažem tačno, po ti mislim tačno u minutu. Tačno u minutu. Čekaj! Čekam! Šulejić je oću tačno u sekundu. Šulejić je u sekundu. Moramo tako. Moramo tako. Znači ćemo potonuti kao lupine. Ne bome. Ja ću lično da se postaram da stvar sprovedemo do kraja. Da se popu kaže pop, da se bobu kaže bob. Treba, gospodine direktore. Da se neradniku pokažu vrata. Treba. Jeste, pako sam to ja. Nema veze, direktor, ali neradnik, ajde. Vrata, da, direktor, vrata, samo ovako vrata. Kaže, jeste, direktor je vrata. Jeste, ako je Šulejić, tek onda, ajde Šulejiću. Šta, to Šulejić je ovako, moć napolje, vrata. Šta? Ti, Lao? Šta ja? Pa i ti. Pa nemojte. I ti, ajde, vrata. I ja, vrata. Vrata. Ajde! Gospodine direktore, vrata. Vrata. Ovo je za vas iz Daktilo birova, mladi gospodine. Šta je to, spanač? Kakav spanač i izveštaj? Izveštaj, zašto listovi lepo nisu složeni i zakačeni spajalicom? Pa zakači, što ti fali, imaš ruke. Ja da kačim spajalice. Pa što ti fali? Ja ne radim rukama, već glavom. Ja sam samostalni savjetnik. I ja sam samostalna kurirka. I ja radim nogama. Gospođo, mene ovde ne plaćaju da kačim spajalice. More, mene ne plaćaju, uopšte džaba radim. I jedva vučem noge, pa čutim i radim. A ti sediš u toj fotelji tu i zanovetaš. Od ovog sedenja ja sam dobio deformaciju kičmi. Pazi kako razgovara sa mnom. Ti meni o kičmi da pričaš. Meni. Ja ne mogu glavu da okrenim. Ni ovako, nikako. Ja sam sva izbušena injekcijama. Gledaj. Da su tebi zglobovi ovako otečeni, ne bi mogao ni po dupetu da se počešaš, znaš. Ja idem sada u WC. Idi, tamo ti je mesto. Ukoliko ovi listovi ne budu uredno složeni i zakačeni spajalicom, ja ću tebe lepo na disciplinsku ima da te rebnem po džepu i nemoj da mi pušiš tu. Hoću da pušim te, hoću kad hoću i hoću da pušim. Volim da pušim. A sad ću da ti ga spojim, spajali te tvojoj mami da Bog da. I da ti ga skupim, skupljali te da Bog da. Evo ti ga na. Tako, na. Evo ti dve i u burek. Lepo.
Pa se najedi spajalica kad ih već toliko voliš. A je lepo, sutra ujutru idem u banju. A da, dok ne podvikneš ništa. Ko je tebe, druže, pusti unutra? Pa ja nisam drug. Ko si, da si, izađi napolje i zatvori vrata. Ja sam drugarica. Kako drugarica? Vidio sam Pajković, rukovodilac magacina sirovih koža. To se vidi. Ali vidiš ovu so? Zašto služi ta so? Ni za šta više. Mokra zgrudila se s pekla, mogu samo glavu ti razviti. Nemojte, molim se, izvinite, od čega je mokra? Od kiše, bote bog, tri dana nam pada za vrat. Ali imate vi krov na tom magacinu? Imaš upalje, vidiš šta nosim do glavi, vidiš? Kesu i samoposluke nosim ti sunce, ja to je, znaš. Ovo je šestomesečni izveštaj. Evo ti izveštaj, soli nema, krov prokišnjava, smrdimo za šamca. Ko je treba da zakupi nove čizme? To ne radim ja, gospođo, ja sam samostalni savjetnik Šulejić. To ne radim, obratili ste se na pogrešan adresu. To radi Lala, ja sam Šulejić. A ti imaš veze, ja? Nemam veze s tim. Lala radi. Lalo! Je li to Lala? Ko je taj Lalo? Čekaj da vidim. Jesi Lala? Jesi Lala? Ja sam. Ona Petrović. Jel može u ovom da se radi, vidi kako zinula kao Avraula? 31. Tebe pitam. Te slušam, druže, samo ti pričaj. Ja nisam drug, ja sam drugarica. Ja sam... Žena! Devojka! A jel? A jesi li i ti trudna, a? Šta kažeš? Šta je? To nećeš da mi kažeš, a? To ja treba da pogađam. Da ti zagledam u pupak i pogađam koji si mes. Šta ti je, bro? To šta sam ja? Jesam li ja diplomirana babica da svakoj ženskoj zagledam u pupak? Pa ja sam druže diplomirani pravnik. Pa ja u glavi imam ceo pravni sistem, a kako se prave deca, to ja ne znam i ne interesuje me. Otku truda, beb, ti se od tebe, otku truda. Otku truda, tam je da znam. Vi ti nje, iš napolje. Jesi vidio? A tako ja. Hvala, jesi vidio? Ima još poremećenog sveta. Jes. Jel, Šulejiću, koliko je sati? 8:10. 8:10 i 32 sekunde. To pitaš. Pa da upišem kad si došao. 8:10. Šta će to tebi? I 32 sekunde. Ne treba meni, treba direktoru. Pa ako njemu treba, on će sam da me pita. Pa pitao je već, Šulejiću. Pitao je već i mogu da ti kažem da je lom napravio. I mogu da ti kažem da si ga baš nadrljio. Dobro jutro, gospodine direktore. Kako ste? Šulejić. Jesi li ti... Feldmaršal. Molim? Pitam te šta si ti u ovoj firmi? A, samostalni savjetnik, gospodine direktore, izvote. Odgovora što pitao. A, nije to pitao, to najbolji burek u gradu, gospodine direktore, doveo sam da probate. Ja ću tebe da najurim odavde. Zašto, šta radim ja? Ništa ne radiš. Ništa nisi uradio i pod milim Bogom ništa i ne radiš. Pa... Evo, nosiš burek kao da si kurir, primaš platu savjetnika, na posao dolaziš kao da si Feldmaršal. Sve ja vidim, Šulejić. Sve. Kod mene si snimljen kao na rentgenu. Jeste. I mogu ti kažem, snimci su ti loši. Mnogo loši. Dozvolite, gospodine direktore, dozvolite. Dozvolite. Fuj, beži! Ne treba ti meni da pališ cigaretu. Daj, izvolite. To kod mene ne pali. Ne pali, da znaš. Ne pali, majko. Dozvolite, gospodine direktore. Pali, gospodine direktore. Pali! U redu, pali, ali ne treba ti da mi pališ da mi nosiš burek, koji će meni džabo taj burek. Ja taj burek neću da jedem. Grešite, gospodine direktore, ovo je najbolji burek u gradu. Kladim se da niste još doručkovali. Ma nemoj, pa kada jedem, kada doručkujem? Ošto sam bez doručka da bih krenuo na vreme. Eto. Ja, ošto sam bez vozačke dozvole da bih stigao na vreme. I da me pita čovjek zašto žuri, kuda žurim, da tebe čekam, da se ti pojaviš od nekuda. Čujte, burek. Upravo ste, gospodine direktore, upravo ste. Ja nemam ovde s kim da radim. Upravo ste, gospodine direktore. Nemoj da mi klimaš glavom. Nemoj! Dobro. Meni ne treba klimoglavac, nemoj! Meni treba Pazi. Nemoj, meni treba pametna reč. Ne klimaj. Pametna, časna, poštena reč. Šta je ovo? 190.000 lepeza. Je to nas neko zeza? Hm?
Hajde, što sad ćutiš? Ti si savjetnik. Hajde, savjetuj me šta, kako, zašto, pošto, koliko, kada, gde, prvo, drugo, treće. Prvo sedite, prvo, gospodine direktore. Ne, prvo ti meni... Prvo sedite, gospodine direktore. Idemo prvo, drugo, drugo. Dozvolite, gospodine Čekaj! Direktore. Čekaj! Ne, sad sam za... Molim vas. Ne. Ti si go... Molim vas. Hladna kafa. Na prazan želudac. Pa šta si se... Hladnu kafu na prazan želudac. To je kao da ste popili lovac. Treće. Izvolite, molim vas, Bure, gospodine direktore. Četvrto, ta vozačka dozvola, gde su vam odozvili vozačku dozvolu? Ugao Kneza Miloša i Nemanjine, stalno tako. Kneza Miloša, broj registarski, broj telefona, to ću da vam sredim, a sad molim vas, uzmite, pojedite ovaj burek, pa kad pojedete burek, onda popijte kafu, ako mene pitate za sad. Gospodine direktore, vi sebe ovako upropaštavate? Kad lepo pojedete onda taj burek i popijete kafu, izvolite pogledati moj jedan izveštaj. Tu sam nabacao na to rešenje. Ja to je gotovo davno. Davno. Da, a ovaj, kaži mi... Šta posle toga možete i da me odjurite, mogu ja i sam da odem. Gde da odeš, ne možeš da odeš dok mi ne središ za vozačku dozvolu, si rekao da znaš neke. Jeste, pa vidjet ću, znam neke ljude, nije baš... Pa dobro, ako završiš to posle možeš da ideš. Dobro, nego, šta je bilo s ovim? Ma to je pogrešan prevod, gospodine direktore, ovaj Lala je to sve pogrešan. Daj onda, ako je pogrešno, daj odmah to otkaži. Odmah otkaži. Otkaži Yamayama Export Tokio. Yamayama Export Tokio. Da. Molim vas sada, uzmite jedite. Pusti me, ne. Neka, ima vremena, gospodine direktore. Dobro, u redu, ajde. Prijatno, hvala, gospodine direktore. Hvala, prijatno. Hvala! Šta je bilo? Dajte bolu, dajte pisa. Donesi alkohol. Nemo da ga lapis, ne donesi alkohol. Da nije trudnoća. Treći mesec, kad je šanjao... Šta pričaš, preko kuka? Kako sad jedi burek? Svašta. Juju. Šta je? Šta želite, druže? A ja nisam drugi, ja sam drugarica. Dobro, šta želite, drugarica? Ja bih htjela da vidim direktora. Ne možete da vidite mog direktora. Zašto? Ne možete. Zašto? Upravo je pojao spajalicu. Zaško me za... Ljuno ti, Filip Višnjić. Šta hoćeš? Češ da jedeš nešto? Ne smiješ da piješ na mleka. Ni zube ne smiješ da pereš. A da te poljubim, to nećeš, to znam. Ajde da vidim. Alkohol? A što ne kažeš lepo alkohol? Vola sad da se nagađam. Evo ti maži se sam, moment! Ko je to sad? Šta će mi ko sad? Moment! A, to ste vi! Dobar dan, poštovanje! Dobar dan! Kako mu je? Njemu? Pa njemu je bolje nego meni. Evo, sami se uverite koliko mu je dobro. Dušo! Divno! Vidi ko dobar dan, gospodine! Dođi kod mame! Malo mu je donja usta izražena, ali sve će biti. Donja usta mu je malo izražena, ali... Ma kako usta, Šuleću, da mu vidite jezik. Ovoliki mu je jezik. Ma nemojte! Kaži jezik! Nećeš, neće on tebe. U današnje ljene kada nam u vodu poturaju naftu, u vino, antifriz, daju nam onu lozu sa guslarom i tako dalje, nije ni čudo. Ubod jedne spajlice, možda da bude kodeša. Molim te, ovako te molim, smiri se, umi se, ja ću da zabavim gosta. Hajde, Zlato, hajde. Sedite mi, hajde muško. Jo, Bože, što je agresivan, sve preko moje glave, sve preko moje. Ma ne treba se ni čuditi, draga gospođo, vidite da smo ozračeni, stvarno. O, dobro to. Ja. Što? U današnje vreme, kažem vam, ubod jedne spajlice možda bude koban. A pa znate šta vi delujete ovako, kako bih rekla, dosta žilano. Jeli? Da. Hvala, i vi dobro izgledate. Ali imam ja svojih problema, Kojih znate. Kojih vi problema imate? Kako mene kičma muči. I vas? I vas? I vas? Pa znate šta, ja se sagnem da nešto obrišem, tako me odnesu u dom zdravlja. Jel te? A radite one specijalne vežbe? Ne, nemam ja veru. Morate da radite vežbe. Kako? Svako jutro pre nego što ustanem, ja lepo pustim neku muziku, jel? Da.
A onda stane mi, znate, te specijalne vežbe. Kako? One su u stvari jako bitne za razmrdavanje karlice. Znate, podignete ruke gore i onda idete op jedan krug, pa ga vratite nazad, pa onda karlice ide napred, nazad, napred. Dođite da vam pokažem, dođite da vam pokažem. Praksa je majka. Molim se, stanite tu. Da? Stanite, dignete gore ruke. Gore ruke. Tako je, i onda karlice ide levo. Da, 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 u kartu, odlučno, odlučno. E, sad ide napred, nazad. Ne, to ne da, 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 da. E, napred, nazad, e, sad ide dole. Dole, 1, 2, 3, 4, 2, 2, bravo. 1, 2, 3, 2, 2, 3, 1, 2, 3. Jooo! Bravo, bravo, gospodine direktore, tačno u mestu, ne, u redu je gopiš, to je jedna vrsta kompleksure. Možete li da sednete, gospodine? Mogu, ali mi odgovara ovaj položaj, ovo je divno. A hoćete da bliski da se malo smirite? Može, bez leda, molim vas. Ti nisi normalno. Jao, divno, gospodine direktore, divno. Što se tiče ovog sastanka upravnog odbora, mogu vam reći da je protekao u savršenom redu. Ja sam vodio sastanak. Ali, znate šta, osilili su se. Vidi stoka praznu fotelju, pa misle nećete se ni vratiti. Moment, gdje da se vrati? Na posao. Izvolite viski. Hvala lepo, pa vi ne znate, gospođe, da je vaš suprug veliki pregalac. I šta ima od toga što je veliki pregalac? Ima da li se. Znate vi koliko dugo pregalac rmbači radi? Ja da ne znam. Da. Tačno 29 godina, 11 mjeseci. 24 dana, u sljedeću sredu, mi slavimo 30 godina njegovog mukotrpnog rada. I šta je dobio za 30 godina mukotrpnog rada? Pa dobiće. Dobio je. Zapaljenje bešike, upalu bubrega, srčanu manu, upalu prostate, a za jubilej, surlu. Pa, izraz je malo predugačan, gospodin direktor. Surlu! Ne. Gospodin direktor, vidim ja da vaša supruga nema baš mnogo razumevanja za vas, ali zato vaši radnici imaju, na čemu sa mnom naravno, znate u vezi tog vaših poklona za jubilej, mi smo skupili nešto para, 5000 maraka, jedva smo natukli, nemaju ljudi para, nemam ja kažem, ali sam prvi dao, pogledajte, prvi na spisku Šuleić, odmah sam dao 100 maraka, odredio sam cenzus da izbjegnemo ono nepotrebno cenkanje po hodnicima, a to tu što je napisala spremačica, to je ona, dragi moj Šuleić, kada ozdravim, ja ću tebe da najurim. Samo vi ozdravite, dragi moj direktor. Ja ću sam da odem. Molim, ako sam ja problem, ako će bez mene biti bolje, molim, ja idem. Ako će bez mene biti lakše, ja odoh. Vi ste mene pogrešno razumeli, gospodine direktor. Nije moje da se ja natura, mene svuda ljudi zovu. Molim, nema problem. Ništa, kad se vratite, čekat će vas na stolu moj pismeni otkaz. A evo vaša vozačka dozvola. Zapisnik je povučen, prijava pocepana. Onaj pandur je da to niste nije video. Vi ste prošli kroz zeleno. Dobar dan, gospodine, dobar dan. Da li biste bili ljubazni da mi odgovorite na jedno pitanje? Kako pitanje? Pa evo ovako pitanje. Da imate vlast, šta biste najpre uradili? Izvolite. Pa gdje? Pa, mislim da popravite stvari, jeli, u situaciji u kojoj se mi nalazimo. Čekajte, u kakvoj se mi to situaciji nalazimo? Pa druže, mi se nalazimo u takvoj jednoj neverovatnoj situaciji. A, vi to snimate! Jeste. Snimamo. Skrivena kamera. Ja da imam vlast. Da, šta biste najprej uradili da stvari popravite, izvolite. Uzeo bi motku, kakvu motku, gospodine? Nemojte mikrofon! Pa hudi! Pa hudi! Gospodine, hoćete biti ljubazni da mi kažete koga vi to udarate? Mislim, ne treba da se plašite, ostaćete anonimni. Ja, dece, ne želim da ostanem anoniman. Hoću da me svi čuju.
Zovem se Šulejc, recenova za oca Radivoja i majke Marije, ulica Jablanova 13, telefon 3-4-6-8-9. Lična karta su Beograd, 2-1-2-1-1-5. Moje bojim se o nikoga. Pa ja sam svome direktu oči rekao da je lopov. Još pre 5 godina sam javno izjavio da je nezdarica i predložio da ga ne jurimo. I? Onda su ne jurili mene. Da, ali ko to? Ko, molim vas, ko? Čim sam zirao, dali su mi nogu u dupe i rešenje o suspenziji. Ali ko konkretno, molim vas? Pa poltroni! Klimoglavci, a mi naši! Oni koji uvijek dižu ruku za, nikad protiv. Intervenisali su sud, policija, hita pomoć, čak i gospodin Palikuća. A ja sam i dalje pod suspenzijom. Molim vas lepo, dajte mi mikrofon, vi ste malo skrenuli. Sa teme, gospodine, sa teme. Kako da ne skrenem? U petak idem u penziju, a još sam pod suspenzijom. I suspenzije, u penziju. Dajte mi, molim vas, mikrofon. Ne da. Ja još jedino mogu da bijem. Da bijem, pa hudi, pa hudi, pa hudi! Gospodine, gospodine, imam jedan predlog za vas. Sve vaše podatke znamo, doći ćemo kod vas i u vašem stanu napravit ćemo sjajnu reportažu. Može li? Da. Može li? Može? Može. Odlično. Odlično. Biće to vruća tema. Samo me ne treba izazivati poltronima. Jer onda postajem opasan i mogu samo da bijem. Pa hudi, pa hudi, pa hudi! Miluli vam majčicu, pa kako da vam ne milu majčicu, pa kako? Uf, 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 uf. O, tata, smiri se, tata, nije ništa ozbiljno. Pa što ležiš kad nije ozbiljno? I to baš sad, kad si dobila posao. Malo me boli stomak, tata, ništa nije. Stomak, jeli? Da. Da! Valjda si pojela nešto. Šta piješ to? Ne znam, tata, nisam ja lekar, ono što mi prepišu. More! Lekari ne znaju ništa! Sad štancuju to džubre ko žvakaće gume! Tata, ti si se makar nagutao svakakvih pilula. Ovakve još nisam pio. Jel vi to špionirate? Kontrolišem, gospodine! Hoću da znam ko se sve smuca ovuda. E pa ko hoćete da znate, ja sam otac. Hvala Bogu da priznajete. Šta priznajem? Jer ja ne trpim ovde ni zakonitu decu, a kamoli kopile. Koji bre kopile? Gospodjo, da znate da je ovaj čovjek ovde moj tata? Ha? A onaj brat od tetke pre neki dan pa od strica, sve sami rođaci. A kad dete zapišti, vidjet ćeš šta će bude. Jeli, šta priča ova? Ona je tata luda. Ona sve lako malo da ga pošiziš i... Pa da pošiziš, da bome ovako svaki čas. A noću povraća. Povraća? A što? Kako što, trudnoća. Trudnoća? Trudnoća, da bome. I jau! Boga li ti Boga! To nije znači. Što? To si ti pojela, čerko. Samo jede kiselo. Ko je taj? E, to se ne zna. E, saznaće se vrlo brzo. Diš se, oblač. Pa gde su ti aljine? Uopšene. Kako bre, aljine uopšene? Tako lepo po zakonu uopšene. Kad plati kirije, dobit će haljine. Kirije? Kirije! Tetku mu jebem još i to! Koliko kirije? Dve. Koliko je to? 300 marke. Aha. Evo, izvolite, pročitajte. Ja, ne mogu. Ne možete, bez naočara daću vam ja moje, pa ajde polako. Ne može, tata, ne može ni s teleskopom, gospodja ti je nepismena. A, evo, pročitat ću vam ja. Ovde moje ime i prezime. Adresa gde stanujem i obaveza da ću platiti 300 marke u dinarima do nove godine. Evo. Ceduljke škrabotine, ne priznajem, samo gotovu lovu. Ženo, znate li šta je ovo? Ovo ček, bre, ovo mora cijela Jugoslavija. Evo, piše ovde negde. Ono što meni treba, ja znam. U mojoj porodici niko nije bio pismen, pa šta nam fali? Zar baš niko? Ima neki izrod koji se opismenio da porazgovara malo s njim? Ima jedan, ali on je na robi. Čeka dan Republike da ga pusti. More pare na sunce ili ima da ide gola ko pištoj. Jo, tetku mi je. Jedan. Jedan. Dva.
šta je, opet se žališ nekom? Generalnom direktoru radio televizije Beograd. Poštovani gospodine direktore, dana 17. na uglu ulica Jablanove i Kopalničke predstavila me vaša televizijska ekipa. Sve sam stolove rastrivatala za jednu čuftu. Otrcali smo se skroz. Pogledaj našta kuća liči. Ajde, stanje. Da vam... Sa meni je meso. Dobar dan, zdravotata, radi, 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 zdravo, majko. Došla, maca. Kako si, majko moja, a? Kako si ti meni? Dobro, dobro, hvala. Jesi gladan, maca? Nisam, majko, gladan. Umoran. E, to sam, uvek sam umoran. Da, mama će nešto... Ja, da. Gdje je... Dobro. Počekaj, odakle ovo? Ne diraj, to jedva sam skupio i složio. Lepo si ti to, Boga mi sakupio, jer to za Kopaonik? Ne. Za Afrišku decu? Ma kakva deca, povredio nam se jedan radnik, pa smo odlučili da mu kupimo neki poklon. A šta mu kupujete, štake? Ne. Invalidska kolica? Kako kolica? Odlučili smo se za... jedan lep videorekorder. Videorekorder? Da. Koji videorekorder? Ovaj moj ovde. Jao, Katarina, da zarađuje na sakatom čovek. Tata, molim te, ne pričaj na pamet, niko nije sakat. Čekaj, molim te, pa kako se povredio? Pojao spajalicu. Oj, to mene zeba. Slušaj, majko, evo, ovo je za kuću, ovo je za video. Dušo moja. Kako mišljite kuću, sunce, mama. Hrvo, šta radi, bre, ovaj? Ono što mora, kad ti ništa ne radi. Ja? Doveo si nas do prosjačkog štapa. Šta radim ja? Samo pišaš uz vetar. Piskar žarbe, lepiš taksene marke, pas nema zašto da nas uvati, a ti lepiš, pljuješ, žališ. Kome, čoveče, kome? Mora da se živi. Da se živi? Ali kako? Uspravno ili vodoravno? Ko te šiša, čoveče? Pola života si proveo pod suspenzijom. Bio si na radiju, bio si u mesnoj zajednici, bio si... Desa nisi bio... I dok li si doterao? Do poslaničkog pitanja. Kakvog pitanja? Imam jednog poznanika koji će da me proturi kao poslaničko pitanje. Gde da te proturi, čoveče? U skupštinu, glupa ženo! Pa ženog mu je poslanik i već je navilovan podacima o mom slučaju. Pa slučaj, majka ti je potpuno politički nepismena. Kad postanem poslaničko pitanje... E, majko, daj, cela skupština mora da govori o meni kao o nuklearkama. Ima da se povlačim po sednicama kao devizni sistem, dokle god poslanik ne izjavi da je zadovoljan. Da, ba, tata, Mike, sve više i više. Daj malo ovde ekranije. Koga, poslaničke pitanje? Ma ne, nego tih poltrona klimoglavaca što jedno govore, drugo misle, šta rade, ne znam i oni sami. Džaba ti si. Ti se mučiš s njima. Džaba! Nemoš protiv njih šanse. Ja možda više i nemam, već sam starog vožnje. Ali pitam se šta je s vama mladima? Imate li vi snage, vremena i znanja? Nemamo volje, tata. Nemamo volje. I kako da ga prepoznaš? Ko jeste, ko nije? Slušaj, meni dovoljno samo da ga vidim. Samo njušku da mu vidim i već mi se povraća. Pa ja sam brez za njih Geigerov brojač. Čim je pola metra od mene, već počnem da se tresem, čizim. Znoj mi, guši me, evo sve oko. Sreto! Sreto! Ne vredi, tata. To, i oni su se promenili, to su sada školovani ljudi, visoko školovani, obrazovani, lepo odeveni, ugojeni, sa sjajnim rečnikom. Tamo se oduševi sa čovekom, on ti ga zavuči tamo gde si najtanji, razumeš? Nastala je potpuna mimikrija, homo duplex, statice, nemaš protiv njih šanse, čaba se uči. Majko, ostavi ovo, molim te. Ti meni da kaži da nemam šanse, a televizijska ekipa, a reportaža u kući, miruli vam majčicu, pa kako? Sreta! Da vam jebe milu majčicu, pa kako? Dobrodošli, gospodine direktore, jeste se oporavili? Sad je mnogo dobro. Ko je ovaj? Gospodin Imamoto iz Tokija. Mnogo je sladak. Od jutra sedi tu i svima se klanja. A ovo je gratis. Direktore, i Amalija dobila jednu od trešnjevog drveta. Mnogo je slatka, lepeza. Paulina, molim vas. Mister Imamoto. This is our director. Si. Da. Hađime, mašite. Dok on misle ovako. Pa direktore, nemojte vi. Sladak. Je znan nešto naški. Kako mislite, srpski? Aha. Pa ne verujem. Ne znam. Pođu u svet bez znanja jezika. Hađime, mašite. Do you speak English?
Oh, yes. O, pa da. Zna engleski? Pa naravno, svetski jezik. Pa da. I am... Yes? To Šulejić, Tolking, Telex, tikre, niks posao, ne. No understand. Ne razume vas. Slabo zna engleski. Just moment. Yes. Paulina, recite mu da smo poslove ovakve prirode mi tako odredili i rešili da sklapamo poslove određene procedure, male, i tako neka dođe on sutra, recimo. Kako mislite, na engleskom? Pa na engleskom. Pa ne znam ja toliko engleskom. Pa nije to toliko, sutra kažete Morgan i govorite. Pa to je na nemačkom. Morgan je uvek Morgan. Dobro, ja sad onda idem u toalet, ko bejagi, za to vreme. Dok se ja ne vratim, hoću da bude Šulejić ovde. Razumete? Jasno. Skuz mi to. Oći sam, kino ni sensu, oki tacu daza. O, to je za gospođu Krtalić. O, prevedu ste ga s japanskog, a ne znate Morgan. Pa pretpostavljam. Ne, to ja ne mogu da primim, to može da liči na mito, znate, kao mito. Mito. Mito? Mito. O, mito. Kato, pa ko si direktore? Pa ko si direktore, to se radi u svetu, to je... Mala pažnja. Pa mala, vidim ja da je mala, što nije donao Toyota da bude veća pažnja. Toyota, Toyota. Dobro, excuse me. Excuse thank you, thank you. Excuse me. Sit down, excuse me. Yeah, thank you, thank you. Savetnik Šulejić hitno kod generalnog. Šta je, kuda vi drugarice, šta je? Ja bih htjela da vidim direktora. Jel imate vi zakazano? Pa nedelju dana ga jurim, ne mogu da ga uvatim. Pa moj direktor nije zec da ga jurite i hvatate. I treba da se najavite, da kažete razlog posete, ja da vam zakažem. Jel on počeo da radi? Jeste, moj direktor je ozdravio, počeo je da radi, ali je trenutno veoma zauzet. A gde je to trenutno veoma zauzet? U toaletu. O Bože, ma prosti, kod ako novce tamo... Hoć san! Kinu ni sensu, oki tacu daza. Jao, vidio sam vas, za vas lepeza. Što je zrika, majko. Excuse. Sit down, please. Oh, thank you. Thank you. Sit down, please. Thank you. Just moment! Oh, yes. Just moment! Yes, yes. Direktore! Yeah. Pa što sad? E, on još tu! Da! Sad ću ja da ga sređujem. Sprechen Sie Deutsch! Deutsch? Ja, Jana Tirli. Sve znam. Idi. Gospodine direktore, dozvolite da u ime svih vaših saradnika predam ovaj skroman poklon u znak priznanja vašeg rada 30 godina. Evo vidite, ovo je jedan lep, mali, pokončić vrlo praktičan televizor sa videorekorderom. Ovde je bar. Inače, ovo je sve japanska roba, Japanac ima, pogledajte, i... Daljinski. A to je Japanac. Japanac. Jao, kad reče Japanac, jeli, Šulejić, jesi ti otkazao onom Japancu? Da, kako da ne. Sigurno. Pa, mislim da jesam. Čekaj, misliš ili jesi? No, treba da pogledaš. Možda pogledaš, onda pogledaj. Tamo. Jel vidiš nešto malo pa žuto? Hello. Hajime mashite. Nice to see you. Thank you. Tako, aj sad pregovaraj. How are you? O čemu, gospodine direktore? Ajde, trampi svoju bednu kožu za njegove lepeže, onako tvoja koža ništa ne vredi. Vodi ga odavde. Gde da ga vodim, gospodine direktore? Vodi ga sa... Samo da ga moje oči ne vide. Hajime mashite. Najbolje bi bilo u interesu preduzeća da ga odvedemo u kajat. Da, ostaviti preduzeću. Lepo da mu damo apartman, da jede, da pije čovjek. Da jede, da pije. Da. Doručak, ručak, večer, yes. Spavanje. Sve ćeš Bravo. Ti platiti, ne, preduzeć. Ti. Hoću, uzet ću ja čekova, uzmi. Imam ja čekova. Da, uzmi čekova, uzmi koliko ću čekova. Treba će ti puno da bome, uzmi Ovo. Branioca. Treba će ti, Paulina! Šta će mi branioca? Treba će ti, ja ću tebe da najurim odavde. Gospodine, znate on. Yes. On je... Da. It's all right. Odlaz. Sit down. On ide. Na, kako? On je ono... Hap, noga.
Noga. Piksi. Piksi. Stojković. Ne, ne. Piksi, ne, ne. To vi ka... On je sajonara. Jeste se. Sajonara. Pa, Polina, ja sad idem dok se vratim. Molim vas, Polina, hoću kabine da bude, slušaj, ošu. Razumela, razumela. Prazan da bude. Nikoga neće da vidim. Ništa. Razumete li? Jasno, gospodine direktore, bez brige. Sajonara. Šulević. Paulina. Kako ste se vi snašli? Molim. Pa savršeno. Savršeno. Imam jednu Paulina, molbu. Ovo, molim vas, imam jednu molbu. Učinite za vas, ne Paulina, sve. Ne mogu da se sporazumem. Pobedite ga. Pozovite. Gde da ga vodim? Bolje da ga vi vodite. Naručak. Ajde. Kako da ga ovdje naručite? Ajde, Šuleću. Excuse me. Možete samo da mi date 100 maraka za kolače? Kakvih 100 maraka? Ko još daje u zajam 100 maraka? Ajde, Excuse me. Do you want lunch? Lunch. Oh, yes. Let's go. Yes, let's go. Čevapičići, da bome, da bome. Tako. Jeste. E sad mogu ja. Jao bi! Vi izgleda ne razumete srpski. Izađite i prestanite da provaljujete u kabinet. Direktor je danas veoma zauzet. Još ni izašao iz dužnika! Jeste, ali dođite kasnije, danas ne može da vas primi. A ono Kineza primi odmah, ja 7 dana ne mogu da ga nabodem. Kasnije! Ženo, kože se kvare, magazin se raspada, radnici psuju! Jer vi čujete kad vam je lepo kažem, kasnije! Tak kasnije, ne mogu ceo dan da šetam po hodnicima, šta vam? Vi u radno vreme šetate po hodnicima. U radno vreme treba da radite, a direktora možete naći i kasnije. Kasnije, kad prođe radno vreme, jel? Oprostite, moj direktor radi zdravi bolestan. Od jutra do uveče. Aha. Aj, vi biste mogli malo da se doterate. Ja ću da se doteram, ali ću i vas da doteram. Vi ste vidio se vas svaše, ja vaše, jedan. Welcome to my home. This is my mother, Majko. Majko, ovo je moj poslovni saradnik iz Japana. Još jedan imamo da. Hađime mašite. Izvolite, sedite. Sit down, please. Sit down. Da probate, ovo je naša domaća. O, sake. Loza. Loza. Thank you. Hoćeš i tebi? Ne, ja to ne. Prava loza. Sit down, please. Oći sam, kiruni sensu, oki tocu dozo. Šta kaže? Kaže da je to poklon, uzmi majko, gratis. Hvala, jako lepo, hvala. Hvala, samo sedi. Oh, thank you. Sit down, please. Very good, man. Dođite, prođite. Evo, možemo tamo, a možemo i ovde. Ovde ne može, tata. Ovde je u toku jedan poslovni ručak. Moji uvaženi gosti iz Japana. Samo vi ručete. Ovo je moj sin. Da, a ovo je njegov gost iz Japana. Yoshiro Imamuto. Gospodin Imamudo, izvolite. Oći san, kiru ni sensu, aki tatsu dozo. Oh, it's for me. Yes. Thank you. Oh, thank you're welcome. Oh. Sit down, please. Oh, sit down. Thank you. Television interview? Yes. Yeah. BBC. Oh, BBC. Very good. First program. Well. Kopije zlo ne mislim, ajde. Thank you. More da nije onaj žuti. Ma ja. Dobra. Ja, izvolite. Gdje vi? Just a moment. It's all right. Poštovanje, s kim imam čast? Ja sam otac ove naivne i upropašćene devojke. Majko! Imamo još dva gosta, postavi za njih. Izvolite, Plavšiću, sedite. Ovo je gospodin Plavšić, moj poslovni saradnik i njegova sekretarica Zorica. Kad ste mi već dobro došli, molim vas, sedite, smirite vaš temperament. Gospodin Plavšić, ukoliko postoje nekakvi problemi, nesporazumi, mi ćemo to rešiti civilizovano, demokratski. Sad mi je u toku jedan poslovni ručak, ovo je moj uvaženi gost iz Japana. This is my business partner, Mr. Plavšić, is pretty secretary Zorica. Oh, pretty yes. Zorica. This is cute to you. Hoć sam, kiru ni sensu, oki tocu doza. Za moju čerku nešto kiselo.
U redu je, majko, donesi. Donesi. Jel možemo nas dvojica da razgovaramo nasamo? Zar vi ne vidite, gospodine Plašiću, da je u toku jedan poslovni ručak? Imam gosta iz Japana. Boli mene lakat što ti imaš gosta. Šta će biti s mojom čerkom? Tetku mi jebem! Tata, rekli smo bez psovanja. What did he say? Ah, glad to see you. Oh, thank you, thank you, thank you. Čuješ ti bre šta te ja pitam? Gospodine Plašiću, zar zaista ne primećite mog uvaženog gosta iz Japana? More, jebote, uvaženi gost, dete mi u trećem mesecu. Tata, rekli smo bez vulgarnosti. What did he say? Glad to see you. Oh, thank you, thank you. Zar sam ja zato školovo i slao u Beograd da ju ti praviš malu decu? Pa tata! Ti da čutiš? Ja ti više nisam tata, odsad ti on tata. A, gospodine Plavšiću, ko je kome tata, to ćemo ustanoviti veštačenje na sudu. Ako je gospodica u trećem mesecu, ja je poznajem samo dva meseca, dakle falim jedan. Došli ste na pogrešnu adresu. A da mi malo sad odemo tamo na samo i popričamo, a? Molim vas. Moja, sa vama ću razgovarati posebno. Što posebno? Dakle, vidite da... Boli mene lakat, bre, što imaš gosta! Šta će biti s mojom čerkom? What did he say? Glad to see you. Oh, thank you, thank you. Mam! Prodeš, radna, mesta, sestru moj vem, kura su ti od tetke ostala. Da pošiziš, načisto, ja, tri brade. Kirije si joj uzao za taj bedni posao, ja. Zar ja zato šaljem pare da i ona daje tebi? Ja. Tata, nije on, ja sam pare dala drugome. Drugome! Molim vas! Pravi malu decu, nije to taj! Gospodica, molim vas, sa vama ću da porazgovaram posebno. Ma šta bre, posebno sa mnom? Da sad ja malo popričam svojim direktorom, da on sazna kako sam ja došao do mesta. Jeli, šta priča ovaj? Završi je tada svoje, sad i ja pričam, slušaj ovo! Da svi čuju kako sam ja došao do onog zaposlenja tamo. Aha. Šta me je savjetovao, gospodin samostalni savjetnik? Aha. Kome šta da pokažem? Kome šta da dam? Pa ko ću se zaposlim? Tata, hoću se udam. Aha! Good. Šta se kliberite, bre? Čerka bi upropašćena, mi se ovde kliberite. Ne kliberimo se mi, gospodine Plavšić, ovo je moj najbolji izvozni osmeh. Samo ja znam kako je meni u duši. Au! Ovo je veliko đubre. What did he say? Glad to see you. Se gospodine tako ponaši u svojoj kući? U moj kući, gospodine, živi čestit svet! Jeste. Moja kći je jedno čestito stvorenje! Jednu čestitu devojku si primorao da posrne kako bi dobila posao! Gospodine Pašiću, ako je vaša čerka konkurisala na 12 mesta, zašto bi ona posunula tek na 13? Zato što je tek sad primljena. Mladiću, izjasni se, ja čekam. O, čemu? Da li da vas blagoslovim ili da uzmem motku u šaki. Motku, pa dobro, jesmo li ljudi ili zveri, gospodine Plašiću? Ja sam zver! Nemoj da bacimo! A ovo je moj album. Znači, sad ćemo uradimo. Evo sad ćete da vidite kako sam izgledao pre, a kako sada posle 5 godina od suspenzije. Molim vas, pošto je za televiziju, samo kažete da stanem i kada počnem, da ne zabrljamo, molim vas. Samo još malo, dakle, da imamo bolje svetlo. Odlično. Odlično. Može. Evo, ovo sam ja. Kada sam prvi put ustao na sastanku i zinuo, evo kako sam izgledao. A ovo sam ja danas, posle 5 godina od suspenzije. Molim vas, možete da umirete ruku malo? Ne mogu. Mene su na posljednjem saslušanju toliko iznervirali da više nisam mogu da pogodim cigaretom u usta. Evo, sve, evo ako, evo, ja još jedino mogu da bijem! Da bijem! Da bijem! Miluli vam majčicu patronsku, da vam jebem milu majčicu. Sreca! A na grani, ko da nešto dobro. Direktore, da li ovaj video da ostane ovde ili da ga sklonimo? Ovo? Da. No, to je. Hoćete vi još da radite? Aha, ali imam nešto da još... Da. Pa ako vam budem potrebno, bit ću kod Lala. Aha. Nešto da završimo, vi me pozovite. Dobro, slovo. Hvala. Doviđenja. Hvala.
Krivić. Šuliću, krvi ću ti se napiti, jo. Dobro večer, gospodine direktore, kako ste? Teo sam nešto da vas zamolim, jo. Da vas pitam. Ako slučajno bude morao da se ženim, da li biste bili moj kum na venčanju? Da. I vama ta moja odluka izgleda je nagla naprečac. Međutim, ja već godinama o tome razmišljam, a i nisam više u dobu kad mogu da se, evo, kao leptiric... Šuleću, šta je ovo? Šta si ti ovo meni podmetno, a? No, mala šala, litu soli, to su... Jeli, kako je to nama štaljka? Mala šala, gospodine... Ma, ostavi šalu, ko stoji iza ovoga? Ma, niko. Iza, vidi, evo vidi ovoga. Gledaj. Možda me kompromituješ pred partnerima. Ja, pa to svi oni imaju, gospodine. Uvijekav rad. Šta imaš? Svi, pa to je sad u modi, razumete? To služi umjesto partije tenisa, razumete? Umjesto trčanja. Boga mi je dobro. Znate, energija mora negdje da ode. Ne, pušte, dosta mi je toga. Kako je energija ti meni... Pa vi ne znate koliko je energije ima u vama. Pa da, vi ste umrtvili. Šta sam ja umrtvio? Ne, vi, nego posao. E, zato ovo i služi. Da vas što pre stimuliše, potakne na akciju i žena ne može da dugo da čeka, razumete? Kakva žena? Bilo kakva, bilo koja, svako bi bilo čast. Ajde, ne pričaj. Šta, o čemu pričaš? Šta pričaš? O vašem zdravlju, kome? O vašem zdravlju, o onoj dragocenoj seksualnoj pauzi. Kakvoj pauzi? Seksualnoj, doručak pauza postoji u praksi, a seksualna pauza... Tu. Pa šta ti misliš o meni, Šuliću? E, ja o vama, gospodine direktore, mislim da imate jednu, ali ogromnu manu. Ja imam manu? Da, preterano ste skromni, kume. Preterano skromni. Kad vi da prostite zaurlate ovdje na neku, ona osjeti erotsku uzbuđenju. Ja? Kad ja? Aaaa! Ajde, ne pričaj. Ja kad zaurlam na svoju ženu, ona zaurla još jače i... Urla dok ja ne pobegnem od kuće. Jeste, ali vi niste ovdje kod svoje kuće. Gospodine direktore, ovdje su uslovi idealni. Idealni. Pa pogledajte taj trosit. Koža. Pa šta? Pa pogledajte sad ovaj ovdje šank. Šta? TV. Pa šta? Pa pazite, kad uđe neka dama unutra i ovako, dobar dan, kako ste, izvolite molim sesti, pa malo namestite pantalone, jel? Da li ste me dugo očekali, izvinite, da li je dama nešto za popit, jel? Ide prvo krc, dakle, bife. Krc. Pa da li dama pije, imamo ovdje kurvazije, vermut, ali vi ponudite viski, to najbolje pali. Ha. Posle krca, ide prc. Šta je to? Ić. Prc je... Vidio. A, onda prelazite na stvar. Na koju stvar? Bacate se na nju, kao lav. Beži, pa za levo, sisu za desu, sisu. Pa beži, bre! I svaka ima da bude zadovoljna. Ajde, beži. Dovoljan je samo jedan vaš mig. Jel? I ovdje ima da bude... Sad, ja počnem da dajem migove sada. Ne, za kuma ću ja to da uradim. I nije loše da prepustite meni izbor. Ne. Vrlo je važno da je osoba vezana za radnu zajednicu. Za radnu zajednicu, da to neću da čujem. Beži! Za 10 minuta, za 10 minuta riba i to ima da bude ovdje... Ma beži, kakvi 10 minuta? 6 minuta! Ma kak ti 6 minuta? Pa ne mogu plus 6 minuta! Beži! Beži! 6 minuta, ajde! Šta li on misli o meni, ko da znam? Gospode Bože! Jao! Molim! Aha! Ti si Cicu, evo, pa baš sam krenuo. Pa sad ću onda za 10-15 dostiti, a? Šta da kupim? Pa što ja, pa, dobro, šta si ti cijelo popo... Dobro! Dobro, ne viči, odmah kupit ću, čekaj!
Nije to, nego čekajte samo da zabeležim, ne mogu da popamtim sve ove tvoje... Evo, može. Ajde, govori, pišem. Biohemijski, aha. Pišem. Hemijski multi... Mineralni. Aha. Dalje. Kompleksni. Aha. Jer to nešto za pranje, a? Za salatu. Ovo. Po čega je ta salata? Od bobica, ma nemo, divno. Ja, baš fino. Jesi mi spremila zobnicu? Pa sa zobnicom da me dočekaš ako treba da jedem neku salatu od nekog korenja i... Ajde, ne dolazi u objekt i znaš me. Ne. Ja o tome mislim drugčije. Snaći ću se ja. Ne ti čekaj se, gde ću, šta ću. Naću. Neću da... Prekidam. Ti meni... Bobice i bio... Kreće. Kem. Doleče. Može li se? Šta je? A? Što me tako gledate? Kako? Kao da vam nisam po volji. Ne! Mislio to ono šest mi... Šta šest? Ko što nije ništa. Šta šest? Ništa. Ne, prosto nisam vas očekivao tako brzo, znate. Otkud brzo, 10 dana lovimo u prilisku. Stvarno. A ja to... Nisam primetio. A niste da bome uvek je neko preći tu ja kad stignem? Evo, sad ste stigli. A, konačno je red da je na mene obratite pažnju. Hvala. Izvolite. Ne, prvo nije prvo, nego prvo je ovo. Šta beše prvo da li? Molim? Kvrci ili prst, šta beše? Nisam, mislim se nešto prebire po glavi, šta beše, da li beše? Je, kvrc je prvo. Molim? Jeste li za kvrc? Molim? Je, to je piće, jeste li za piće? Kako piće? Pojma nema, ova ispriča nešto tu, neke kurve, kurvazije, neko... Kaže viški najbolje, ipak je to najbolje, to ćemo. Hvala. Nisam došla zbog pića, već zbog posla. Zbog posla. I molim vas da odmah pređemo na stvar. Da, na stvar, samo ja bih pre toga morao da popijem nešto malo, bar da... Znate, radio sam ceo dan. Pa svi radimo, šta sam? A vi ako se predomislite, ne, samo... Ne, hvala, rekla sam da ne... Dobro. Druže direktore, ja sam Vidoslava Pajković, rukovodilac magazina sirovih koža. Trenutak. Ko? Sad će vesti. Šta će nam vesti? Pa onako da pogledamo malo, usput možda bude nešto zanimljivo, neke nove mere. Pazi sad, čekaj. Pa nije... Gde su mi? Dobro večer, čekaj. Druže direktore, ako ćete vi da gledate dnevnik, ja stvarno ne mogu. Evo, promeneš. Ja sam samo došla da vam kažem. Ja sam bila jedan put, a vaša sekretarica mi je rekla da dođem drugi put. Evo. Ja sam bila i drugi put, a ona mi je rekla da... Evo. To je. Pa šta je, moram imam ti sunce?
To je ono što je posle kvrca. Sada ide na stvar. Ajde. Ajde na stvar. Dobro. Vidi, dobro, dobro. Ajde na stvar. Pusti me da gledam, bre. Ma pusti me. Čekaj. Okreni se ovo. Ma pusti me, bre. Ma dođi. Ja ošte jako lepo. Čekaj. Svi šta ti? Sram, prebiljo. Nemo, čekaj, ja ovo tu. Neko, bok. Šta ti je ja ne. Ja ti znaš da sam ja nevina džupija. Jao, majko moja. Jao, šta je rao. Jao. Zato nam tako ide ovo. Jao. Točno preko materije. Jao, majko moja. Vazduha. Ovo nije dobro. Vazduha. Bože, direktore, naravno kad preterano radite. Vazduha. Ne slušate me. Šta je ovo? Ovo gledaju sad i deca. Još u udarnom terminu. Bože. Ajde, popite piće, širi krvne sudove. Izvolite. Direktore, zašto me? A zašto me ne slušate? Direktore, da li da pozovemo hitnu pomoć? Ne. Vi ste mi dovoljni, šta bi ja bez vas, Paulina? Ko ti je dovoljan? Ja. Mi, ne, ko je tebi dovoljan? Ne, naprostite što sam se prijatelj. Napolje! Vaše mužu? Napolje, jer ako te stičem, napolje! Pa verujte, ja nisam... A zato si kod kuće smožden. Ležiš kao neka klada. A ovde loče švijski orgijazo. Šlogirat ćeš se. Ama ženska glava nije mi dobro. Biću ti gore, pusti! Jao, nemoj, čekaj šta! Ja uhvatim pod svoje! Jao, Čičo, nemoj, zovi doktora. Hoćiš doktorku? Ne. Da sa njom malo nastaviš. Ma, veruj mi. Hoćeš, odlazim, veruj razvodim mi. Se, uzimam sve, da, čekaj, bude, kuće, sve! Čičo! Koga vi tražite ovde? Tražim jednog što mi upropastio ćerku. Taj gospodin je to uradio. Ovo je ovdje! Ja šta mi? Ovdje se loče, orgije upropašćuje. Kurve samo ulaze, izlaze. Ako je dete upropašćeno, evo to je ovdje. Ma če? Jeli, šta priča ova? Tata, pojma nema. Niko nema pojma. Sve rade iza tapaciranih vrata, gospodine, kad vam ja kažem. A ja ću da je upozorim, razumeć ona mene. Na ovom trosedu se boduje, bode i gleda pornografiju. A, jeli. Evo! Omukri! Omukri! Pa da ostavite me, ženu, šta da piše? Zapisnik! Dobro, aj zapisnik. On je sedao ovde gde sad sedi. Ja sam tamo sedala pored njega. On je nešto počeo da trbunja, bel gleda. Odlazio u flašu i počeo da loče. Kad se da će Vlaiso krenuo da me vapa? Vat, a? Kako bre da vapa? Za sisu. Prvo za levo, onda za desno, onda počeo da me siluje. Momenat, šta da radi? Da me siluje. Onda siluje. Yes. To je greška, sigurno. Dužem, pišeš ti kao tamo šta. Evo pišem, leva, sisa, desna, siluje. Moline, ovo treba ubiti. Tačno. Imam ja nešto za njega. Tačno. Ja sam penzionisan, ali revolver nisam vratio. Ajde, onda se ne gledi za treba. Čekaj, iz oblasti zarada i socijalne politike. Dogovorili smo se da Šulejiću, vi ste mene doveli u vrlo nezgodnu situaciju. Gospođa Krtalić me napala i verbalno i fizički. Ja sam ni krivu ni dužnu, pa nije više. Vi si ono kokotaj. Kokotaj. Molim. Ja sa vama, ženo, nemam ništa. Ali ja s tobom isteraću ovde stvari da čistim. Gospođo, svaka vam čast. Svaka. Piši i nju. I nju. Jeste, da bom. Mislim, večera žena ovog nesreća... Pa tako ja i tražim. Reći mi supruge, tatine, sinove, svi dobre plate, svi dobro rade mesta, a niko ništa ne radi. Piši, druže. Pišem. Šulejiću. Odi der vamo. Izvolite, kume. Odi da ti žepka što ne nešto. Izvolite. Odi, kume. Priđi. Otpušten si. Direktore, pomoćte. Dajte mu da potpiše ostavku. Nemoj. Čekaj. Evo, čiš.
Vidim to da je skraćen rok za izmirenje poreskih obaveza sa 8 na 6 strana. Ukoliko ti to ne usunje, da kada mi raditi? Kako radiš? Zapevo da radi. Šulić, ajde ti si referent za Daleki istok, hajde. Objasni mu da je došlo do kadrovske smene. Gospodin se plaši, molim se. Objasnite gospodinu Joširu i Mamuti da je došlo do izvesne kadrovske smene i ne da... Ne kaže se smene, nego sa mnom. Do izvesne kadrovske sa mnom i da odlažemo naš poslovne. A vi ste, gospođo, nešto pomenuli opoziv. Druže, ko nas zvoli smrde kože, ali ovde smrdi nešto mnogo gore. Situacija je grozna. Dramatična. Dramatična, dogurili smo do zida. Došao je poslednji čas. Stani. Stani. Zašto ti mene svaki čas prekidaš kada ja govorim? Ne, ja vas ne prekidam, gospođo Rajković, ja vas dopunjavam. Ja sam drugarica Pajković. Drugarice Pajković, da. Ja vas dopunjam. Se slažete sa mnom? Uvek sam se slagao s vama. Uvek. Dobro, a vi? Jel se vi slažete? Slažem se, vi se slažete. Kaj i ja se slažem. Bravo, bravo. Ja sam se slagao. Halo, momenac. Dolazi odano! Dolazi! Pali kuća! Pali kuća! Beši tamo! Beši, baš ne, ne kažem tebi, kažem ovaj, da, ja sam, pa tražim, cijelo jutro čekam da se, ja, da, pokušali su nešto, ali ja sam to sasekao u korenu. Ja ću, da, da, pa prepusti meni, ja sam prover... Dajte ga meni! Beži, ne, ti, proveren sam, pa ja mogu, da, ako treba, smenjivat ćemo... Ursaj! I kago ni šine deska! Svi picka materina!